gradovi pikaner bi trebalo večera stići robom. Gdje si predvidio iskrcavanje, gazda? Znaš mene, to je najmanji problem. Najvažnije se vezati sa čovjekom na ulazu u Bosniju. A roba kad stigne, to je hidova korija šala. Alo! Da, Buzdo, ti si! Jel Buzdo? Buzdo! Da! Razbucaj to, razbucaj to! Da, da, dobro. Sredi to, ajde. Super, stižu ujutru, roba, friška. Stiže li bijelo brašno sa njima? Klas je namlio 300 grama. Lažeš matere. A iduća tura, Hido, pola kile naručio. Ej, piće, pite. Šta buljiš u mene? Pogledaj kako smije, kako bulji u nas. Biće pite, gazda. Biće pite. Ajmo, biće pite. Ajmo, bez bolu. Meli, jesi li ti? Ja sam. Gdje se ti zadržala? Užu u trgovini. Znaš da ne znaš lagati. Eto, pošto cvjeta i ono svi će ti rasti. Babo, pa zar ti nisi mrtav? Malo me Bog pustio za vikend. Pa jesi ti u dženetu ili u džehenem? Nema kćer tamo džehenema, samo dženet. Ovaj svijet je džehenem. Mele kćer, s kim ti pričaš? Ni s kim, učim. Boga mi se meni učinio da pričaš s nekim, da samo tvoj glas čuje. Dobro, hajde uči. Slušajte mi sad vam, ne bojte se koja pomjerila dok se mi ne vratio. Koja se pomjeri rahmetli. Pojmaješ? Mi je razumela. No ne razumela ta rečka rahmetlija. Rahmetli. Ne znam, moram toalet. Posluš. Tu ti je soba i zal, pišaš i sereš, pičkava matana. Nemoj da se koja pomakla dok se ne vratim. U red, dole glava, hajmo vam dole, hoćete vam naći robije. Šta si ti, hajde malo, govu dole. Ja mislim zašto ovako vruće, kad vidi, sunce hoda. Ćemo sad na jednu kapicu. Gospodine, idite svojim putem, idite kud ste pošli. Što neki mangaš? Švabu još niko nije odbio za kafu. Češ ovdje da ti pričam ko je Švabu ili ćeš s kafu? Ama, ne interesuje me ko ste vi. Niste u pravu što me maltretira. Sti tu neki mangaš? Nećeš tako Švabu moći, a neće. Šefe, radnici su na poslu, a i brašno je stiglo. Buzdo bi trebao kombine servis i pare mi trebaju što prije, nama. Oj, može! Bajre, pazarcu, hoće jedma, neću burik, pazarcu, hoće jedma pare! Majke, ima, dobuvani smo se dva dana nakon uspostave robe, šta je to? A što nisi vidio sa glavnim da uleti prije robe? I ti staš od burak koji će se boliti. Taj gnjuz onako nema, u štana da plaća. A šta ćemo onda? Ja sam tu da mislim, a ti tu da šutiš. Pa ne pričam. Pa kako ne pričaš, jer sam ti rekao da šutiš. Pusti mene da mislim našto.
vidi, vidi koga to vidim, je li moguće? Pa zar ti živiš ovdje? Jok ti živiš. Pa nisam te susretao. Jesi za kafić? Za 5 minuta zvoni, a kako je počelo, neću ni na drugi čas tići. E, može kad završi nastava. Oooo, vidi kazenove. Vidiš te sine, babače. Kako ti je mala? Poznanica, neki dan smo se upoznali. Kak zove, ime, prezime, sve hoće znam. Ne znam, majke mi, ne znam, ta nikom ne govori, čudna je. Čud, punoglavac, mene si našao za jebavac. Nemoj da smotaš oko nje. Šta? Ti jasno? Što gunđaš? Zvol, odavde, dok ti još nisi. Zvol! Gdje si, baj? Evo, ma gazda je skonto. Ja sam jeba raš, tvoram ići. Bašč. Jebem ti, pa znaš da je u baš žare, da je stepstao žarlo. Koga nas, Bajru? Ti ideš sam. Koga nas? Na koga nas, gazda? Na koga nas? Ne znam gdje ima dobar žar. Pobrajku, doni iz dijaspore, on siju Audije, Passat, BMW, šta ti ja znam? Znaš šta, gazda, idu dvije deve pusnjom i ova drugoj kaže daj da ja idem u sredinu. Jes me skonto, viče daj da ja idem u sredinu. Bajru, što je starije, kuka ili jaja? Jebi ga, ne znam. A znam da je prije bilo svega. I koke, i jaja, i masence, i ulivače. Svega je bilo, gazda. Šef, bilange vlesu da. Ja se vraćam brzo. Ti bud tu i nismo u Švabiji, pričaj bosanski ovdje. Tu si ga ostavio. A vidjaj Švabe i robe ima. Sad ću ti ga sukat. Ovidjaj Švabe, moj Švabo, ja, kakva je ovo roba, šta je ovo? Ja ne znam što je tim krivo što sam ja umršavio. Vidjaj para, vidjaj para. Sad se u mene gazda obradovati. Oj, parfem je to. Bruno Banani. Ja majko mila, neko me obradio muški. Kad brže? A mogu si ovo uzeti. Znači, sad imaš čim vratiti. Hej mala, cijena ti je porasla. Sviđa kom javio auto? Ne, nisam. Jeste vidjeli kom je obio auto? Danas odraste u ovom vremenu, u kome se ne zna niko pije, niko plaća.
Hajde, kćeri moja, hajmo jesti. Vidjet ćeš što sam ti napravila, hajde. Dobro, neko odmah idu pasat. Prvo lov su. Bajro, splatim. A ostalo? A ostalo, to vid zbuzdo. Malo je to para i za ribe i za koku. E jebi ga, dogovorili smo se. Da li znaš kako je? Tržište diktira cijenu. Pojačal kontrol. Ne bi ga nabaci malo, mene nema nigdje ni ovako. Bajde, daj mi još samo, da Bog dam za čepini bio. U redu, gazda. Bajde, idu po pasa. Gazda, pasat je gotov. Bajro, ko bi rekao da ovdje ima kila? A hajvana, pa jesmo na ruč 300 grama? O ja važem sodu, bi krvo. Pa 300 grama smo na ruč, mogu li ja pogledat robu ovu malo? Dobre, gazda, robe. Prava roba, ekstra roba. Ekstra roba. Kamer kaže da bolje govore od nas bosanski, a? A kako ti kontaš da se ja i ti sporazumijemo sa njima? Čekaj, sad ću ti znališ. Kako se ti zoveš? Natalija. Šta bi ti radila? Ja učiteljica harmonika. Ti? Ja učitim. Ribjaka da svirala. Dobra, ti? Ja povore. Ovo ti ljudi ja. Šta si ti, materi? Ja Moldava. Ja ne razumim ti vas. Šta je ovo moj gazda ko da su nam poslali opštinske radnike? A ne show girl. Bajro, cijena tim veća. Gazda, mogu li ja ići po... Pa sata, ode ja gazda. Bože, kad će opet pod ovo bezvoljno nebo? Ma ko? Pa ja, Meliha Kazić. Hajde, diži se, Ljenčuk. Pogled pravo. Ne gledaj predas. Još puno lijepih nas jutara čeka. Halo, Pogorce, što to gledaš? Mati? Ma jel ti to plačeš? Ma ne plačem. Pravim jahnje pa mi luka. Vidimo te da plaćaš da znaš da ću popustiti u školu. Meli. A neću, neću, šalim se. Ali nemoj da plaćeš. Drago moje dijete, kako rasteš, sve mi više podsjećaš na Mehmeta. Nikad tužan. Uvijek optimističan. A i fizički puno ličiš na njega. Znaš, Meli, sinoć kao da sam čula jednu pjesmu koju je on najviše volio. I čini mi se nekako kao da se cijelu noć ponavljala. Bilo mi žao što sam se probudila što je više ne čuje. Aha, i onda si uzela luk i... Mudrica jedna. Hajde, hoćeš jesti, hoćeš nešto slano, hoćeš mazati. Nek, namazat ću ja sebi. Dobro.